I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Ark Survival Evolved-a, Ananuki, Anunaki ili šta god da je već, Genesis. I danas sam odlučio da te imam jednog ovog badass spina i to naravno, ne znam, meni se nekako i zeleni sviđaju, tako da odlučio sam ovog jednog zelenog poison spina da tejmujem. Imamo snajper sa ovim specijalnim moon, sa ovom specijalnom masiv narkotik, znači daje 3500 torpora. Mislim, to vam za ovaj Genesis treba jer nemoguće je drugačije tejmati ove velike badass životinje i to. 3, 4, da vidimo koliko će mu trebati, opa neću, ja sam mislio da kreće na mene. 5, ajde, oho, ostao dok bez municije, čekaj, reloadaj, ajmo, 6, šta ti je? Što bi bežanija, opa, dobro je, dobro je, dobro je, mislio sam da će biti gore, ali uspeo sam, da mu maknem. Ali ne znam da li pametno tu da mi padne. Hajde dođi malo, vijaj me. Hajde. Hajde izađi iz vode. Dođi, spino. Hajde. Veći, kakav si. Ne sam ga pogodim, bojim se da će mi se u vodu unesvestiti. Onda tam će ga pirane izujedati nešto. Sad ćemo mi njega probati sa našom pterom da izmamimo iz vode. Hajde, hajde, hajde. Pa? Moš dođi za nama? To! Samo da nas ne uspava još kakav je. Ne znam da li on može uopšte da uspava, ali trebalo... Uuu! Opa! Ne da može, nego bežanija. Ne da može, nego me je pljunuo torpor. Dobro, nije strašno, moglo je biti gore. Idemo da vidimo šta kaže on odavde. Opa, tu si mi dva. 3, 4, 5, pa koliko ti treba? 6, vidio, nije pao, po toliko strelica i nisi pao, a kakav je, Žanija, Geronimo, jes brz, ček sad će mi njega, gde sam ja ono sletao bio. Stani, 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 idemo mi malo ovako dalje, a? Možda on neće skontati da smo ovdje sletili, tako je, nemoj ti skontati uopšte. Šta je sad? No niša, niga, to, pazi Dodo, dobit ćeš u glavu. Mislim da bi Dodo pao. U momentu. Opa, ovaj je pao. Ja se igram ovdje sa Dodojima, a ovaj je pao. Dobro je, sva sreća, poneo sam narkotike, poneo sam sve. Ja mislim da njima drastično opada torpor. Sad ćemo da vidimo. Što radiš ti bre? Kako možeš tako da ti opadne torpor? Pa morat ćemo uroknuti jedno 300-400 narkotika, pa da vidi on kako mali mujo. I da, imamo ove sedativ narkotike, to vam je sad ovdje u ovom Genesisu imate, to vam izgladnjuje životinje, znači ne morate toliko da čekate i to. Ja ne znam koliko narkotika da mu dam, ja ću mu dati jedno 300-400 za svaki slučaj, jer meni sada treba primita, ja nemam primita. Ovdje imate kako se zove, onaj golden treat. Sa njim, to vam je instant taming, ali ja toga sada trenutno nemam kod sebe, nisam našao nijedno golden dodoa da ga ubijem. A mrzelo me sad iskreno nešto ići posebno tražiti. Ali to bi vam bilo pametno, znači ubijete golden dodoa i onda dobijete te golden treat. Nije lako ubiti golden dodoa, odmah da vam kažem. I zato sam, ni nisam imao nešto volje sad da idem, čekaj, ovo mi više neće trebati.
Će njemu sad rast torpor jedno vrijeme, a hoće valjda, nadam se. E sad bi dobro došla neka... U šta je ono, kornjača beba? Da li je ono kornjača beba, molim te reci da jeste. Jeste. Meni treba sada... Meni sada treba... Nije ovo beba, ovo nije beba, ovo je malo veća. Dobro je, izašao je na obalu, to je bitno. Sad ćemo mi njega srediti sa našom pticom. Idemo. Nepobediva ptera. Nepobediva ptera, znači sad ću vam pokazati. Skoro je 1000 level. Da, ovo je obična kornjača. Meni treba beba kornjača ili beba neka životinja koja će nam dati mnogo primita. Ali toga ovdje sada trenutno nema. Bio je mali trajk baš ovdje gdje te imamo ovog kako se zove. Badass spina. Tu je bio ovaj kako se zove mali trajk, ali ga je izgleda spino smrnđo. Čuk, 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 čuk. To mali trajk. Pa on ga uspavo, a? Pa da on je uspavo trajka. Jo, pa ja ću morat ubit ovog vaj... Me... A morat ću ga... A ne znam, nija. Ma doću i njemu malo narkotika, pa će on spavat još jedno vrijeme, mada njemu ne treba, njemu je torpor još na maksimumu, da mi ne bi on napao ovog mog BDS-a kad se probudi. Šta je ono spino? Spino, spino mi neće dat mnogo primita, ljudi doj... To je nekog, jel vidi neko negde? Čekajte samo da vidimo r.bloom kvalitita razmak 0. E, to vam je za ovaj ocijaj, da vam da nemate toki ocijaj. Ovdje ima neki warden izgleda. Kad se ta muzika čuje. Mada mene sad warden ne interesuje mnogo. Mene sad treba primita, kakav warden, ako ima primit warden. Vidjeli ste u onom kratkom isečku na kraju klipa šta se dešava. No, 3 primita. Dobro, dobro, dobro. Šta se dešava kad napadnete wardena, znači nemojte da se šalite s time. Pogotovo ne sad ovako na početku, znači to posle možete naravno. Spino. Spino spava, spavaš, spava, dobro je. Vidimo koliko traje... Koliko traje meso. 1, 2... Šta sad? 27 minuta, ih, dobro je, dobro je. Idemo... Pa idemo još malo ovdje da vidimo. Da nađemo nešto. Sa primit. Tom. Karno. Karno slabo daje prajma, kornjača ništa ne daje prajma. Joj, sad kad bi našao neku bebu, nekog, neku živu... Što je ovo? Šta se ovdje dešava? Stani. Nazad. Što je ovo tu gore? Opa, kornjača warden, ljudi. Pogledajte, tu se sad zaglavila, tu se... Dobro, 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 neću, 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 šalim se, ne, nemoj mi slučajno poslat one tvoje. Dobro je, neću, ne diram nikog ovdje, dobar sam. Ajje. Šta je sad? No, nemam slučajno još jedan warden ovdje, a? O, kandar da ima. Ovo je Dodo Rex. Ovo su ledeni i vatreni. Oni mi nešto nisu sad interesantni. Ne znam koliko običan spino daje. Hajde da probamo. Ne znam koliko će nam on dati primita. Nisam baš siguran. Opa. 6 primita. Dobre, dobre, dobre. Da, inače da vam pokažemo ovaj pticu, pteru. Ima, opa, daj.
Ptera već ima... Evo da bila je level, znači ima 10.000 healtha i ima 2200 damage-a, tako da nemojte se čuditi kad tako proleti kroz neke životinje kao kroz puter. E sada ovaj... No, neki baby, neka baby rebra, šta je ono... Alpha Dodo has been defeated. Ko je ubio Alpha Dodo? Koga je uspeo ubiti? Koga ubi? Ove škorpije su ubile Alpha Dodo. Aj, dobro. Idemo da mi ubijemo te škorpije. Da mi vidimo... Šta ima ovaj u tom Dodorexu. Ali ja sad već previše zezam ovde u krug. Dobro je, dobro, dobro, dobro. Ajde škorpije, ajde. U, ova mora nekada je zeznuta. Kad je ona i Dodorexa ubila. To jeste Dodorexa, nego Alpha Dodoa. Dobre. Opa, svega dobrog. No, da vidimo mi šta kaže ovaj Alpha Dodo, šta on ima u sebi. Alpha Dodo ima ove Ananuki i ove obične i neki High Boots. Dobro, to nije loše. I da imam došli ti nam da pravi to. Ne dva. Ne to, četiri, to što še. Idemo, idemo, idemo. Ja se nadam da... Opa, bra. Bra, 13, 14, to, da, jedno 30 komada i ja sam zadovoljan. Dobro, šalio sam se, nisam stvarno mislio. Black Pearl. Pa dobro, koliko ti imaš mesa, pa dok ćemo ovako, pa ne hranim ja. Pa dobro, jeste ono spinao, najće garant pomrnđat sve i svašta, samo da mi se ne probudi dok ja ne stignem. Ljudi, ja nemam više volje ovog da udaram. Sad ćemo mi njega ovako. To. Ali Dodo, još nešto pravi mita, vjerovatno jeste, opet ovaj Warden kornjača si išla dole. Eno i Golden Dodo, dobro, evo idem. Ne šalimo se s tobom. A i muzika ti je malo... Za... Šta? A još malo, je li gore? Dobro je, tu si, leži, dobro, su bila krila od... sada idemo ovako. Idemo da ga i ovaj, da mu damo još malo ovog. I sad gledajte ovo. Sad ćemo mi njega lepo da izgladimo, znači 23.700 fooda. Ajmo jedan. Opa! Instant gladan. Gladan do besvesti. Sve ćemo ovaj prime meat ubaciti. Ja se nadam da će... I on sad samo jede. I jede. I taming mu raste. Kažem sad sa onim golden treatom bi to bilo u sekundi, ali ni ovo ničemu ne smeta. Šta je ovaj tameable? Anyone? Aaa, kad ga ovaj uspava onda može da ga tamuje ko će. Triceratops, 475. level, pa to mi baš i ne treba danas. Nego da mi ovo... I, šta? To bi ovo? Kad brže, pa što mu nisam dao narkotike, joooo. Ode, prime meat, ode. Dobro, imam onaj poison još jedan. Imam još jedan poison, ja sam se sad iznervirao. Ništa ljudi, idem ja po narkotike, pa se vidimo ponovo. I evo nas nazad. Čekaj da ga je, sad sam ubio jednu bebu kornjaču i tu sam unesvestio još jednog ovog krokodila pošto me je bio napao. Pa rekao aj malo da nabavimo još prime meata, još 5 komada, dobro je. E, to bi bilo to, ja mislim da sam malo pre ja uspeo iz ove bebe da iščupam, ne znam koliko nije, dosta. I poneo sam od kuće još 4 kible, tako da to bi... Bilo, ja mislim, dovoljno, uspeo sam da skuvam 4 kible. Imali smo 4 agentavis jajeta, pa da isprobam ovaj, da vidim da li uopšte može. Da li uopšte može da se... Te ima BDS životinja sa kiblama za spina. Samo da vidimo šta ćemo da mu damo. Maža mi je damage, još malo. Ovdje izgleda ima neki warden kad mi stalno
muziku uključuje ili šta je, ne znam. Ništa, idemo da vidimo gdje je ovaj, evo ka, to taj, ti si mi nešto sumljiv. Šta sam pojao gljivo, dobro, ti si mi nešto sumljiv, sti taj, jesi 545. level, bravo. E, idemo sad da ga gađamo, da ga izmamimo mi nekako iz vode. To bi bilo nama sad najbolje. Jo, vidi ti sad njega. Ne znam kad bi ga pogodio jednom, da li bi se na mene... ovaj... ustremio. Doći što... daj dođi na ovu stranu, ovdje mi je bilo baš mapa super sigurno. U ovom... u Arku nikad ne znate šta će se desiti, ali tek ovaj Anunnaki, znači... tek ovdje pojma nemate šta će se desiti. No, hoćeš vidjet mene? Ajde vidjet mene, vidi. Ajde ostavi te ribe na miru, vidi pogledaj. Čitava ptera. Zasmrnđati. Vidi sad. Znači da ga gricnem jednom, a? Da ga gricnem ja jednom. Da, ja sam ga gricnuo, pa gricnuo je on mene, pljucnuo je on mene. Samo da vidimo da li, čini mi se da me prati to. Dosta je brz. Više me ne prati. Odustane, izgleda naleti na neku ribu, žabu, nešto, šta radi, već ne zna, ni on sam. Jao, torpor, dobro, naraste više. Evo ti, a? Baš se sad naljutiti. Jesi se sad naljutio? Nije. Pa dobro, sad je tu, sa ove strane, možda bi ga mogao odavde gađati, pa će se naljutiti. Ajde. Promašaj, šta radim ja? Ja, pa vidi ga, on ko sidro. To, opa, ovo je bio pogodak, sigurica. To smo vidjeli, krv. E, opa, i ovo je bio pogodak. I sad se on vrti. U većoj dubini. Hajde dođi vamo, vidi ja te gađam. Ručak. Imam movement speed, malo sam povećao, tako da zato se ovako... hrabar. Ali... ajmo je samo, vidio... dobro, 53 metka. Opa, to bi bilo to. Naljutio se. Uspjeli smo da zadobijemo njegovu pažnju. I opet je izgubio pažnju. Samo dođe bliže ili šta to radi? Ne znam, ni on sam. Nema veze, mi ćemo ga gađati. Nadam se da će izaći. Na nas. Opa, pogoci. Ovo su sve pogoci bili. Opa, pogodak. Vidi me. Tu sam na obali. Ajde, dođi. Ajde ako smeš. Vidi me. Daj, pa... još će me napast nešto drugo okolo, dok se ti smisliš izaći, opa, reloadam. Sam to približava malo. Ajde, približi se, ne približava se on ništa. Ja se bojim da će on meni pasti u toj velikoj dubini u nesvesti, onda neće umoći ništa sa njim. Protiv koga li se boriš? Šta su ovo? Ja, pa vidi ti šta je njih ovdje. Pa batali njih, vidi mene, zaloga i po... pa gledaj me kakav sam zalogaj. Još uvijek imam torpor od onog malo pre što me pljunuo, pa daj ako me aj pljuni još jednom. Ništa ljudi, vidimo se kad ga ja malo izvučem na obalu. I ljudi, ne znam šta se dešava. Ohohoho, pa da, to je taj što sam video, što sam čuo svoje vrijeme muziku. Znači Broodmother, aha, zato ide ta muzika, ali to Warden Broodmother ili samo običan Broodmother? Ne znam, ali ni ne želim baš da se borim s tim. Vidio je moj spino, ide baš na tu stranu. Malo pre sam uspeo da mu zadobijem pažnju, na kratko. Hoće li uspeti opet?
Vidi onog. Vidi ovog. Pa doj bre. Pogodit će nas slučajno. Ovaj, roka da je stigne. E, Spino moj, Spino. Ti mene baš zezaš. Baš me ne voli moj ovaj Spino. Pa što ideš tamo? Češ se ti borit na kraju? Sa njim, ili šta? No, hoćemo uspjeti. Jo, pa pogodit ćemo ova glow. Čuda, vidi onog. Vidi onog debilka. Gotovo je, gotovo je ljudi. Mislim da je... Ohohohohoho, zadobio sam mu pažnju njegovu. To, ajmo. Ajmo. Ajde, lagano. Ajde. Idemo. Tantarm, kako mene prati? Opa, koda tako treba. Što ti uopšte? Ovo nije zelen, šta je ovo? Ovo nije taj badass. Ovo je običan. Eno ga, moj badass pod vodom i dalje se vrti. Šta ćemo sad, kako da ga iščupam iz vode, smarač jedan žešći. Što je ovo, nesto, a? To je to, dispavnulo se. Aj vaš, ništa. I evo nas, uspeo sam da ga izvučem napokon iz vode. Opa, da ga namamim na kopno. Gdje je onaj drugi sad, a, i tisto. Ajde ti ćeš brzo past, 3. Evo tebi par komada, ti si pao. Ajde imamo tebe. Opa. Ej pao. Nego me to brine što je ovdje ovaj... Brine me što je onaj Warden ovdje. Tu bi mogao da nagrebusim. Čak što je meni toplo, vidi se nemam pola health-a već free-a. Pa daj ja promo ovo, ja mislim da je ovo. A? Nije. Maže jedan duro s tebe. Ajde i to da ima. Ništa mi neće smanjit. Toplo mi je pa mi je toplo, pa šta da se radi. E, cloth pant, to znam da će smanjiti. Neće nam biti toliko toplo. One ovaj, smanjuju malo toplotu i možda da skinemo mi, a? Cipele da malo budemo bosi. Opet se igram, evo ga opet ovaj usto. Ljudi, ja sam ga sada već ne znam ko... Pogodi me, frajer. Baš me spičio. Dobro. Idemo. Sačekat ćemo da se probudi, pa ćemo onda nastaviti dalje. I ljudi, to vam se zove profesionalizam. Ali dobro, šta da se radi. Ljudi smo pa grešimo. Čak vidi ovog tu, a? A tebi još jedan, ti meni duže spavaš, ti meni ne bi probudio. Njega ćemo mi da ubijemo za Prime Meat, pošto... Tamo sam bio nakupio onog bebinog primita i svega i to mi je sad sve nestalo naravno. Istrulo je vremenom. Opa, pao je. Dobro. Ptera, ti nisi prilegla, malo dobro, nije. Znači šta idemo? Idemo odmah narkotike. Bronto, to brate, bronto. Znači idemo narkotike i sad nećemo napraviti onu grešku, nego ćemo mu narokat. Koliko sam mu malo pre dao, 300, 400, pa sad ćemo mu dat par hiljada. Šalim se, dat ćemo mu sve ovo.
Nadam se da se neće probuditi više. Ovo je dosadan deo. Ali sad šta da se radi. Vidi kako je njemu food slab. Aaaa, on se još nije stigao najesti od onog što smo mi malo presrušili. Food. Čak šta... On to jede. To njega nešto napada, šta se dešava? Ajmoj mi tu. Cile mile. Ne, ne napada ga ništa. Znači moramo baš da ga narukamo narkoticima. I ajmo ljudi, uspeo sam nabaviti već da više tejmujemo ovog spina, uspeo sam nabaviti malo primita. Negaš koji narkotik da mu damo. E sad, znači on ovde ima, daćemo mu 4 kible. I onda ćemo mu odmah dati ove primitove. Jede kible, dobro, vidim da je nestala kibla. E, ja sam utrpao sve unutra, čime ja hranim ovog spina, ljudi će misliti da nisam normalan. Ali, vidimo, torpor mu još raste, dobro je, ne opadamo. A on jede li jede, on je sad gladan do besvesti. Vidimo koliko mu je taming effectiveness već porastao. Dobro je, na pola je. Na pola je taming effectiveness, mada kažemo onaj golden treat nam je, bi nam trebao. I on sad jede i dalje meso, a? Obično da. I ništa, da mi njega rokamo još na narkoticima, da se on meni ne bi probudio. Šta je sad? Šta je sad? Ajde, dođi vama, dođi vama ako smeš. Dođi vama. To, da te vidim sad. Dilo je gotov. Ajde ti, raptore. Ćao. Ako si mi... Ako si mi dirno mog... Čekaj da mi uzem još malo mesa od njega. Od naše ptice. Opa, ima tu još mesa. Dobro. Da vidimo. Effectiveness, pa opao je malo effectiveness, opao je vjerovatno iz razloga što ga ne hranim sa ovim kiblama, primitom i tako to. Ali nema veze, ovaj, bitno je da ga... Što je u drop item? Pa ne, drop item, što radiš? Bitno je da se on meni probudi. I da on meni ide u... Da budimo. Da uspavljujemo životinje po mapi. Nadam se da će biti nešto od toga danas. Dosta mesa, dosta sve... Šta je ovo, pantalone, to nećeš pojesti sigurno, ni ovu kožu nevredno ćeš pojesti. E, tebi još malo narkotika, tebi ne bi krenuli, ali torpor na dole, mogu se šišat odmah. Nešto ni ne smijem ići po primit sada više. Ima tu nešto prima u okolini? Nema, jeli? Nema. Ne, neki malo, neka mala životinja, nešto. Ništa. Kažem, a, sam bio tamo, naletao na kornjaču, pa sam i onog Dodorexa. To jest, šta nije ni Dodorex, nego... Alfa Doda sam uspeo ubiti i dobio mnogo mesa i svega, i sad, pogledajte, sad nemam. Sad sam ostao bez primita. Ali ne vezi, ima dovoljno ovog mesa i to će njemu biti dobro. Kažem, efektivnost će mu pasti na 1.80, ako ne i više. 75, pa da, svaki zalogaj na njemu pada efektivnost, ali dobro. Plus 204 levela, 750, 745 levela, iš, dosta. Biće to manje 200. Ajde, dobi 200, dobi 200, dobi 200, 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 200. Nema. Dosta, dosta, stani, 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 i 199, ajde dobro, 199, 199, stani, stani, nemoj dalje, nemoj dalje, aaa, pa dokle više ovaj ovako. Bra, i evo ga, you have tamed a badass spinosaur. Momci i devojke, dragi gledaoci, fanovi, uspeo sam da tamujem badass spinosaura i to ovog otrovnog, jedino što sedlo nemam. Dobro.
Pa idemo da vidimo u engram pojma, da vidimo da otvorimo spino sedlo. Alfa spino sedlo, ne, to ne treba mi. Moram imati obično spino sedlo, dobro. Evo ga, spino sedlo se pravi u smithiju. Ovo, pa ja ću tebi morati ostaviti ovde. Pa otići u smithi, pa ću te nekako oterati kući. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, u sljedećoj epizodi ćemo malo isprobati šta može ovaj naš spino. Za sad dosta borili smo se sa svim i svačim, videli smo sve i svašta. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdravi, čao ste!